Temelji francusko-srpskog prijateljstva stvarani su od vremena Napoleona, a znatno ih je ojačao kralj Petar I u vreme svoje vladavine, poznate kao Zlatno doba Srbije. O značaju koji je Srbija imala u 20. veku govori i to što se ulica koja vodi ka Jelisejskim poljima zove ulica kralja Petra I od Srbije, a ulica koja vodi do Marsovih polja zove se Beogradska ulica. Saznali smo zašto se u Beogradu nalazi spomenik zahvalnosti Francuskoj i zašto i danas pored reke Ibra cveta predivna dolina Jorgovana. Atmosfera na času pripreme za učešće u obrazovnom krugu bila je radna, uz simbole francusko-srpskog prijateljstva, ali i vesela. Zdravo! Mi volimo Srbiju! Đaci iz Srpske škole u Parizu i mi ćemo učestvovati u obrazovnom krugu. Bonjour, je m'appelle Angelina, je vis à Paris, j'ai 13 ans, je suis née en France et j'ai hâte de vous rencontrer et voilà. Ćao, ja se zovem Maja, imam 14 godine, rođena sam u Srbiji i živim u Parizu i jedva čekam da vas upoznam. Zovem se Andrej, imam 11 godina, živim u Parizu i tamo sam rođen i jedva čekam da vas upoznam i da možemo da pričamo o raznim temama. Ja se zovem Mihajlo, živim u Parizu, rođen sam u Srbiji, imam 11 godina, jedva čekam da vas upoznam i da pričamo o raznim temama. Bonjour, je m'appelle Mélanie, j'ai 13 ans, j'habite à Paris, je suis née à Paris. J'aime beaucoup la Serbie et j'ai hâte de vous rencontrer. Zdravo, ja se zovem Kristina, imam 12 godina, rođena sam u Parizu i srećna sam što će da radimo nešto kreativno. Se zovem Miša Bašić-Lingas, ja sam ovdje učenik u srpskoj školi, živim u Parizu, rođen sam u Americi i ne mogu da čekam sa vama da razgovaram. Salut, moi c'est Nicolas, j'ai 14 ans, je vis à Paris, je suis né à Paris et j'ai hâte de vous voir dès que vous venez quoi. Opa!